Mi ponovo uključujemo se u Skupštinu Srbije, tamo naša reporterka Jovana Štetin. Jovana, imaš sagovornicu u pitanju pomoćnica ministra, je li tako? Tako je, nastavljamo priču o zakonima na dnevnom redu. Rasprava u Skupštini Srbije još uvek nije počela. Evo, koliko vidim, još uvek se traži kvorum. Dakle, poslanici trenutno ubacuju svoje poslaničke kartice i u narednih, ja se nadam, 5 ili 10 minuta rasprava bi trebalo da bude nastavljena. Ispred predlagača, tačnije ispred vlade Srbije, zakone, makar ovih 9 koji se tiču lokalne uprave i državne samouprave, brani resorni ministar Branko Ružić. On će biti sa poslanicima, dakle, u skupštinskoj sali, odgovaraće na njihova pitanja, a sa njegove leve ili desne strane, u zavisnosti kako se bude sedelo u Skupštini Srbije, sedeće i naša gošća. U pitanju je Ivana Antić, koja je pomoćnica ministra Branka Ružića, i s obzirom da čekamo sada raspravu, ja prvo hoću da vas pitam, vi se pre svega bavite zakonima koji se tiču nacionalnih manjina, koliko su važni i zbog čega baš sada ove izmene i dopune zakona? Hvala. U setu od 9 zakona koje ste pomenuli nalazi se i set manjinskih, tako ih mi zovemo, zakona. Oni su izuzetno značajni, pre svega u vezi su sa pregovaračkim poglavljem 23 i sprovođenjem akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina. Osim tog strateškog okvira, mi imamo i okvir u kome smo se kretali, jeste i odluka Ustavnog suda iz 2014. godine, kao i preporuke međunarodne tela. Smatramo da su ovo izuzetno značajni propisi, iako su dobro ocenjeni, s tim što naravno uvek postoji prostora da se unapredi implementacija, i nakon skoro 2 godine rada na njima, kroz jedan izuzetno inkluzivan, transparentan proces, u saradnji sa nacionalnim savetima nacionalnih manjina, stručnom javnošću, dodatnom ekspertizom eksperata Saveta Evrope, došli smo do predloženih rešenja. Kažete inkluzivan i transparentan, međutim, juče smo u sali čuli od predstavnika SDA Sandžaka da oni nisu zadovoljni ovim predlogom zakona. Oni su takođe manjinska grupa. Kako im odgovarate na zamerke? Ja ću biti slobodna da vam kažem da su predstavnici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave od strane Saveta Evrope pozvani da članicama Saveta Evrope predstave način na koji su usvajali ove propise. To znači da smo javnost konsultovali u ranoj fazi na radnu verziju naših zakona i da je u tom smislu zakon zajednički pisan, uvažavajući sve preporuke. Naravno da nisu svi zahtevi mogli da budu usvojeni pred radnom grupom koja je bila sačinjena od predstavnika državnih organa, ali i od predstavnika nacionalnih saveta nacionalnih manjina. Njih je bilo 5, uključujući predstavnika nacionalne manjine bošnjačke, koja je sve vreme učestvovala aktivno u radu. Mi smo došli do rešenja koje treba da bude primenjivo i na malobrojne i višebrojne zajednice, na zajednice koje imaju svoje matične države i one zajednice kojima je jedina država Republika Srbija, zatim bolje i da kažemo slabije organizovane nacionalne savete, oni koji žive teritorijalno grupisano ili disperzivno, kao što su predstavnici romske nacionalne manjine. I sasvim je jasno da kada kreirate politiku u toj oblasti, jako je važno da vodite računa o svim građanima Republike Srbije na isti način. Upoznati smo sa zamerkama koje su predstavnici nacionalne manjine bošnjačke imali, i kažem, njihov predstavnik je sve vrijeme aktivno učestvovao u radu, ali postoje zahtevi koji prosto nisu mogli biti ispunjeni. Koji su to zahtevi? Neki od zahteva nisu bili predmet uopšte, recimo, ovih propisa koji bi se odnosili, koji gospodin Imamović juče i pominjao, na reprezentativnost. Zatim bilo je zahteva koji nisu bili u skladu sa pravnim sistemom u smislu položaja nacionalnog saveta koji bi bio izjednačen sa državnim organom, plaćeno odsustvo za članove saveta da bi radili da bi učestvovali, pardon, u sednici. Tako da bilo je zahteva i predloga i predstavnika Nacionalnog saveta bošnjačke nacionalne manjine koji su uvaženi i svakako koji su bili konstruktivni. Kada govorite o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, godinama se govori o zloupotrebama tog instituta, pre svega zato što se novac troši netransparentno i pre svega zato što ni nacionalne manjine, ali čini mi se niko nije bio zadovoljan konkretnom primjenom tog zakona. Šta ovaj zakon menja?
Mi smo ponosni na mehanizam zaštite manjinskih prava koji imamo u Republici Srbiji. Zakon je usvojen 2009. i delimično je već unapređen bio 2014. godine i ovim zakonom smo dodatno unapredili ono što smo utvrdili da je potencijalno bilo izazovno u implementaciji. Preporuka međunarodnih tela je bila da obratimo pažnju na transparentnost u finansiranju i na prosto smanjenje prekomerne politizacije i sa tim u vezi unete su promene u tom pravcu, da rad bude transparentniji i da na način što bi određene funkcije bile nespojive, ta politizacija bila smanjena. To zapravo znači da predsednik, odnosno član Saveta nacionalne manjine, neće moći u isto vreme da bude predsednik u predsedništvu, u izvršnom odboru određene političke partije, ali svesni ste koliko toga u Srbiji trenutno ima, čini mi se, kada se radi o svim nacionalnim manjinama. Tačno je da je uveden inkompatibilitet za određene funkcije, ali ne za članove, samo za predsednika i za članove izvršnog odbora, time je krug lica smanjen i sasvim je legitimno da istaknuti predstavnici i društveno angažovani, pa i politički angažovani predstavnici nacionalne zajednice budu članovi saveta. Ova inkompatibilnost, ponavljam, odnosi se samo na predsednika, na članove izvršnog odbora i na najviše organe političke stranke. To zapravo znači da će neko moći jednostavno da podnese ostavku ili zamrzne svoje članstvo u političkoj partiji i da potom bude na čelu nacionalnog saveta. To praktično znači to. Govorimo i o zakonu o matičnim knjigama. Velika promena jeste činjenica da će osobe koje promene pol moći da upišu to u matične knjige. Koliko je to važno za Srbiju i koliko između ostalog to važno i za poglavlje 23 i 24? Svi propisi koje donosimo i sve politike koje kreiramo, jako nam je važno da su primenjivi za sve naše građane i to jeste jedna novina koja uvodi najmodernije svetske standarde u ovu oblast. Ona se odnosi na upis činjenice promene pola nakon provedene procedure, čiji će postupak Ministarstvo državne uprave i Ministarstvo zdravlja zajedno propisati do kraja godine. Tako da će se na osnovu medicinske dokumentacije u formi na način na koji se, kažem, to propiše precizira do kraja godine, ova činjenica će moći da bude upisana na adekvatan način. Do sada je postojala je mogućnost u formi zabeleške i smatramo da je jedan adekvatan način i veliki korak napred i koji će omogućiti ostvarivanje svih prava i našim građanima koji su promenili pol. Hvala vam puno na razgovoru za N1. Kao što ste čuli, u detalje smo govorili o zakonima koji su na dnevnom redu. Evo, u ovim trenucima počela je sednica Skupštine Srbije i trajeće rasprava, pretpostavljamo, danas do kasno popodne. Uživo iz Skupštine Srbije, bila je to naša reporterka Jovana Štedić.